uz njen stasi glas provoda ne može da fali. Večeras je u Beogradu samo za njenu publiku, a posle hita Legitimno o njoj pišu svi mediji. Decenijama na sceni, a svi se pitamo odakle joj više snage i volje. Tako da za par sekundi samo za vas, Aleksandra Prijović. U stvari ima nešto novo. Pripremam album, da. Pripremam album, pa... Mala stvar, da. Mala stvar. Pripremam album, potrajeće to. Možda za proleće, u stvari, planiram. Imam nekoliko pesama, ali sada treba malo više da se posvetim to. Uvijek kad me pitate da li ima nešto novo, kod mene se stvarno ništa specijalno ne dešava. Ustajem ujutru u 8, idem u vrtić, sa malim vodim ga u vrtić i idem na trening. Obzirom na to da se sa suprugom dogovara oko svega, pitali smo je da li se njemu dopala haljina koju je to veče obukla. Ja moram njega da pitam obavezno za sve i mnogo mi znači što on misli, naravno. Tako sam i večeras i čim sam, u stvari kada sam videla materijal ove haljine, kada sam šila, ja sam njemu odmah to poslala, pitala šta misliš i model koji sam htela, tako da uvek mi znači njegovo mišljenje i kaže da izgledam večeras odlično. Bliži nam se godišnjica smrti velike legende pop muzike Tošeta Proeskog. Budući da je Aleksandra tada bila dete, pitali smo je kako je ona podnela odlazak legendarnog pevača. Toš je bio stvarno jedinstven i ja sam ga slušala i kada sam mala bila i kada se desila nesreća, sećam se, mnogo sam plakala, baš sam bila dete tada. Negde sam imala 10-12 godina možda. I sada, kada sam nekako, kada su prošle godine, tek sada shvatam kakav je on bio pevač i šta bi on bio danas.